Gospodin Živković, bila je konferencija za novinare. Ja sam postavio pitanje što sam postavio i treneru Sabu. Moj utisak koji sam rekao i slušalcima, odnosno gledalcima SVS kanala i našim slušalcima, da je Radnički zaslužio bod, da je Radnički imao dve prilike, da je pitanje da li ono bio prekršaj Marka Mančića i da je šteta što ste u 91. minutu primili ovaj pogodak. Fudbal znam da bude surov, da ponovim ono što sam rekao na konferenciji za štampu i rekao sam i momcima u slačionici, to isto. Znali smo da osvojimo bodove i mi na kraju u zadnjim minutima, tako da sa te strane, šta sad, može samo da ostane veliki žal zato što se primio na kraju gol. Mislim da stvarno nismo zaslužili poraz, apsolutno sam siguran u to. Međutim, nisam zadovoljen igrom u ofanzivi sa mojom ekipom. U kom delu? U ofanzivi, pre svega u realizaciji? U tranziciji, posle oduzete lopte, nismo imali miran pas i tu su mi zatajili glavni vezni igrači. Glavni razlog po meni, ovako sad vruće glave kad analiziram, glavni razlog je preveliki respekt domaćina za čim uopšte stvarno nije bilo potrebe. I bukvalno su bez mirnoći igrali celu utakmicu sa prevelikim strahom da ne prime go. Da bi uzimali bodove i da bi pravili bolje rezultat od ovog što je danas, moramo da mnogo mirnije izlazimo iz bloka, tako posle oduzete lopte, da se nastavi da se igra pas i da tražimo neku našu igru koju smo imali. Tako. Na stranu, mi jesmo imali fantastičnu šansu preko Denisa Ristova u prvom poluvremenu, mi to verovatno bi utakmica odšla... Onda je 1-0 100%. Tako, verovatno bi utakmica odšla skroz u drugom pravcu, ali bože moje šanse tu da se prave i da se daju ili maše. Tako, nema to. Sad u ovoj analizi, zadnja linija, Bulejić je bio siguran, zadnja linija je odigrala dobro, na sredini se dosta trčalo, ali nismo imali tu loptu koja je bila potrebna za završnicu. O tome i pričam, mi smo defanzivirali, tako je, mi smo defanzivirali perfektno do 90. minuta kad se napravila jedna greška u nizu. U nizu, par igrača izgrešilo u nizu i tako se i primaju golovi, normalno. A sve do tog zadnjeg minuta kovnog smo funkcionisali besprekorno i bukvalno smo domaćinu dozvolili ni jedan udarac u okvir gola. Glavni problem u ovoj ekipi danas je bio izlazak iz tog bloka posle defanzive. Nismo kvalitetno i pas igrali i pojavljivali se bez lopte. Dakle, Radnički... Da smo to radili, ne bi ostali na jednoj šansi Denisa Ristova, nego bi puno više bilo 100% šansi za nas. Radnički je jednim udarcem izgubio utakmicu na gol, u okvir gola. Tako je, zato ponavljao sam više puta da ova liga gde smo sad je izuzetno zahtevna, ovako... Skupe su greške. Tako je, vrlo su skupe greške i vjerojatno se ovakvi susreti očekuju do kraja prvenstva, ovako, bukvalno na jednu šansu, na jedan udarac u gol, na jedan gol. Suđenje je bilo dobro, međutim, kod onog starta Marka Mančića, ne znam da li je bio prekršaj. Gruba greška sudije, u to sam gotovo siguran, da je veliki previd sudije i da je nam uskratio jednu dobru situaciju za 100% šansu. Da smo mi pravili tu kontru 3-2. Vrlo jasno se vidio sa klupe da faul nije bio. Čak i imamo još jednu zamerku, mi smo zamenili igrača posle grubog starta domaćeg igrača na našim lakat klasičan bio, to je cela klupa naša videla, jedino on sudija to nije vidio, ali opet da se ne vraćam, nije sudija uticao na rezultat danas, apsolutno. Apsolutno smo sami... Suđenje je bilo dobro. Tako, suđenje je bilo stvarno korektno i dobro i ako se pravila greška, nijekom slučaju nije bila namerna greška, tako da za rezultat i poraz danas smo sami krivi.